Pet stvari koje će vam popraviti raspoloženje. Prva, zahvalnost. Svaki dan podsjetite sebe na čemu sve treba da ste zahvalni. Ma u kakvoj situaciji da se nalazite, postoje stvari koje su dobre u vašem životu i stalno se podsjećajte na njih. Druga stvar, humanost. Kada ste neraspoloženi, probajte da pomognete nekom oko sebe. Da li je to slanje SMS-a za bolesno dete? Da li je to da budete ljubazni prema starom komši? Dakle, bilo šta i najmanja sitnica kojom pomognete drugima može i vama samima ulepšati dan. Treća stvar, družite se sa pozitivnim ljudima. Strašno je bitno da se okružite sa ljudima koji vas podržavaju, koji vam podižu samopouzdanje i popravljaju raspoloženje. Četvrta pretposljedna stvar, hobi. Nađite nešto u čemu ste dobri i nešto u čemu uživate dok radite. To će vam probuditi kreativnost i prosto će vam odmah popraviti raspoloženje. A za petu stvar želimo da napišete vi šta je to što vama najlepše i najviše popravlja raspoloženje. Pišite u komentarima. U sve možete biti zahvalni. Sigurno ima... Ajde. Jer ma u kakvoj da ste dubiozi... Ima, šta to vama popravlja? Da je moguće.